Prijatelj moj, jedan davno nekad više prekinula ženska s njim. On je išao, molio više, govorio je ovako je slišao. Nemoj, molim te, na ono ko, ne, ali kažu, ja sam isto neđe čitao to, molim te, ako dobro to neko ušteli i uradi. Kažu da žene biološki ne mogu odoliti takvom nečemu, i vraćati se. Pogotovo, kažu, u roku od 18 mjeseci od prekida, znači tih prvih 18 mjeseci, žene su jednostavno biološki podložene da ne mogu odoliti takvom ako neko stvarno dobro to izvede, kaže nemoj, molim te, nemoj, ali pazite, ako niste baš sigurni, nek vam neko pokaže. Kažu ima par ljudi i nije ni skupo. Znači imate 18 mjeseci otprilike za prosipanje. Jedna od najšokantnijih stvari u Mostaru, nekad 80 je bilo ući u diskoteku, sad se to više tako ne zove, sad su noćni klubovi. U diskobola, otići u diskoteku, trebaš padat tamo, šizit, džuskat. To je nepodnošljivo bilo. Zima je znala biti, Raja su znala više preznojavace, da su 13 fembretena popili više grapti znoja. I onda uđeš unutra i kontaš u sebe, vidiš svakom na faci, ti život. Treba ti tu 3 dana oporavka. Pa ti kako uđe dođeš, ti si toliko satran. Ne, ništa od tebe. Uđi u diskoteku u Mostaru, I sama pomisao da ti moraš šizit, padat, to se ono zvalo padat. Bilo je Rajano samo malo ovako, malo ili nogom nešto malo migat, malko migat nogom pa da se... Samo da ne bi neko rekao, eno ga neće nikad. Ja znam, Raje, kako su ulazili, zima, nije uopšte vrućeva, kako su ulazili, graptim znoja. Kad neko stavi naš status slikom nakvom od Marilyn Monroe na Facebook ili neđe kare ako me neš vaku naku kad sam muhanata Igora nisi me zaslužio ni kad sam u najboljem izdanju. I isto to ne je razlike da neko stavi dozi Osborna sliku i kare ako me neš kad sam na 36 droga i na 12 vrsta alkohola neš me ni na mlačanici. Ovo su najpoznatiji ženski šupljaci koji su upućeni muškarcima, a muškarci i dan danas padaju na ove šupljake. Pogotovo u Mostaru, ja ne znam kako u drugim sredinama, ali pogotovo u Mostaru pri upoznavanju i pri zbližavanju. Ja sam uvijek imala više muške Raje. Onaj dan kad sam te upoznala, otkazala sam kafu s ovim jednim drugim. A imao je i Ferrarija i Bugatija s prikolicom. Da joj dužan budeš čitav život. Ovaj rad. Brato, dlakava je ko Andro Knego iz Cibone. Tapiserija, metar, stara joj prodaje žetone za sudaranje na cirkusu. Vidio je glave kako mu semića.